Poštovani gledaoci, pratite vesti televizije Braničevo za utorak 27. april tekuće godine. Na početku pogledajmo vesti dana. Uz preduzete mere za sprečavanje daljeg zagađenja reke Pek, trenutna ispravnost vode je zadovoljavajuća. Drugog dana humanitarnog bazara za Ogijeve prve korake podršku su pružile i maskote grada Požarevca. U toku je literalni konkurs biblioteke Srboljub Mitiću, Malom Crniću, posvećen nedavno preminulom pevaču Đorđu Balaševiću. Kako je trenutno stanje reke Pek i koje su mere preduzete za sprečavanje daljeg zagađenja za našu televiziju, govorio je pomoćnik predsjednika opštine Kučevo, gospodin Darijan Drikić. Jedna od najlepših i najživopisnijih reka u Srbiji, Zlatonosni Pek, bila je tema mnogih medija u Srbiji, a i u inostranstvu, kao jedna od sada najzagađenijih reka. Šta je uzrok tome? Pa eto, kao što si napomenuli, jeste jedna od najlepših, ali u poslednjih nekoliko meseci je bila predmet rasprave, mogu slobodno kažem, verovatno i na republičkom nivou. Imali smo primetno zagađenje na teritoriji naše opštine, gde smo u skladu sa tim i pristupili analizi vode, rešavanju tog velikog problema i poslali smo, gde su analize pokazale da je primetno i zamućenje i veliko zagađenje teškim metalima u samoj reci, pa smo samim tim i pristupili rešavanju tog problema. U vezi sa tim smo poslali dopise svim institucijama, nadležnim institucijama, ministarstvima, Republici i kabinetu predsjednika, gde ajde mogu slobodno da kažem da posle mesec dana od dana slanja dopisa imamo otkriven problem, a to je zagađenje da dolazi iz opštine Majdanpek, iz kompanije nekadašnje državne institucije, danas privatne, kompanija Zijing. Ne možemo da kažemo da li je namerno ili slučajno, možemo slobodno da kažemo da, prema rečima ministarke Zorane Mihajlović, da su pristupili rešavanju tog problema, izgradnji filter stanice i na Malom Peku i na Velikom Peku, koji se ulivaju jedan u drugi, gde imamo ulivanje tih otpadnih voda iz rudnika i u Velikom Peku i u Malom Peku, i mislim da će to posle 50 godina biti rešen problem i da kažem jedna dobra slika i za našu opštinu, a mogu slobodno kažem i za opštinu Golubac i Veliko Gradište. U analizi vode koju je vršio Zavod za javno zdravlje Požarac i takođe Zavod za javno zdravlje Zaječar, pronađeno je da postoje veće vrednosti teških metala u reci Pek. Sami ste rekli da je utvrđeno da je zagađivač kompanija Zijing. Da li će oni snositi neku odgovornost? Nemamo informacija da li će neko snositi odgovornost ili ne, ali eto, imamo informacije da oni imaju dobru volju da što pre pristupe rešavanju tog problema, i oni su već pristupili rešavanju tog problema, bar prema navodima nadležnih institucija koji su postupili u skladu sa našim dopisima i inspekciji koja je izašla odmah na teren. Tako da mislim da je to dobar pokazatelj da možda, eto, ili namernim ili nenamernim ispuštanjem, to ne možemo da sa sigurnošću da tvrdimo, ali da su pokazali dobru volju da odmah pristupe rešavanju tog problema, i mislim da je to velika pobeda i za nas, a i opet kažem i za ove ostale opštine u slivu reke Pek, koje su zajednički sa nama bile na ovom, ajde mogu slobodno kažem, velikom problemu i za njih i za nas. Na svakih 10 dana vršena je analiza vode u vodovodu i okolnim bunarima, gde se u okolnim naseljima građani snabdevaju pijaćom vodom. Kako je stanje trenutno sad tu? Pa evo, ako što se tiče samog vodovoda ovde Mlaka, koji snabdeva ceo grad opštine Kučevo, voda je potpuno ispravna za piće. Na svakih nedelju dana javno komunalno preduzeće radi analizu vode, gde je
pokazalo da je voda apsolutno ispravna za piće, nema prisutnosti teških metala, stoga nema ni bojazni za građane za što se tiče ispravnosti vode. Što se tiče ostalih bunara, mi smo na štabu za vanredne situacije doneli odluku da uradimo analizu vode u bunarima čiji su u domaćinstvima, čiji su bunari u blizini same reke, to jest do 100 metara udaljenosti od reke, da uradimo analizu zemljišta i analizu ribljeg fonda. Analizu vode u bunarima smo uradili, ono što nam je preostalo sada jeste analiza ribljeg fonda koju ćemo upravo ovih dana da radimo i analizu zemljišta. A što se tiče analizu vode u bunarima u seoskim domaćinstvima, uradili smo ukupno 23, gde je 4 bunara pokazalo da je voda neispravna za piće. Odmah smo reagovali po tom pitanju, obavestili smo ljude, stavili smo javno komunalno preduzeće na raspolaganju da u slučaju da imaju potrebu za vodom da im dostavi svojim vozilima, dostavi vodu, da pijaću vodu za korišćenje. I u skladu sa tim ćemo verovatno za nekih mesi po dva raditi ponovu analizu da utvrdimo da li i dalje postoji zagađenost i čekamo mišljenje Zavoda za javno zdravlje Požarevac što se tiče poboljšanja kvaliteta vode u tim bunarima. Ono što je primetno, mi smo ovde na licu mesta pored reke Pek, je da je sada stanje nekako normalizovano, što se same boje tiče. Pa možemo, eto, da konstantno da jeste možda blago normalizovano, postoji tu još zamućenosti reke, moramo da budemo iskreni. E sada, imali smo i dosta kiša, možda bude da je i prirodni faktor uticao na to, a može da bude da dolazi i blago zamućenje što se tiče samog rudnika, jer imamo informacije da oni intenzivno rade na čišćenju korita reke Mali Pek, tako da verovatno podizanjem taloga postoji mogućnost da je i to zamućenje, ali ako je za rezultat da ćemo da dobijemo u veoma kratkom roku čistu vodu, mislim da je to prihvatljivo za ovaj period i eto, ja se nadam da se građani strpe još malo, imaćemo čistu reku, imaćemo zdravu životnu sredinu. Ono što bi morao da naglasim i da pozovem naše građane, naše opštine, a to je što nama sada predstoji, jeste da se bavimo našom rekom, a to je da čistimo otpad koji imamo u blizini reke, da čistimo rastinje, da uredimo našu reku onako kako jeste. Trebamo ponovo da vratimo riblji fond u život, jer znamo da je bilo dosta uginuća ribljeg fonda samim tim prvim talasima puštanje tih teških metala u samoj reci, tako da mislim da je ono što sada mi trebamo da uradimo kao sledeći korak, a to je da na teritoriji naše opštine uredimo peko onako kako treba da bude. U toku je humanitarni bazar za našeg malog sugrađanina Ogija i njegove prve korake. Ni loše vremenske prilike nisu sprečili da se bazar održi na trgu u Petrovcu na Mlavi. Drugog dana bazara Ogiju sa Petrovačkog trga postali su mnogobrojni sugrađani, a i maskote grada Požarevca Sunđer Bob, Pepa Prase i Supersonik. Na gradskom trgu u Petrovcu na Mlavi u toku je humanitarni bazar namenjen Ognjenu Jovanoviću i njegovim prvim koracima. Naime, dobri ljudi su se udružili i odlučili da naprave jedan humanitarni bazar u trajanju od 5 dana. Ana, danas će nešto biti malo drugačije. Šta je to što će mališani koji se zateknu ovde na gradskom trgu imati priliku da vide? Danas su sa nama maskote iz Požarevca. Vremenski uslovi nam danas i nisu baš bili idealni kao juče, ali najbitnije je da nam je kiša stala, tako da će oni ipak održati svoju igru. Igraće se ovde sa nama na trgu, sa dečicom. Da li je dobar odziv ljudi? Kako reaguju kada vide sve ove lepe stvari ovde, koje su pripremljene u stvari da bi se pomoglo Ogiju? Ja sam zaista zadovoljna jučerašnjim odzivom. Zaista je bilo puno dobrih ljudi koji su došli, kupovino pomogli našem Ogiju. Ja se nadam da će ih sledećih dana, pošto smo ovde do petka, biti još veći odziv. Šta je ono što, eto, ljudi koji žele da pomognu mogu pritom nešto i kupiti? S obzirom da nam se bliži naš veliki praznik Uskrs, tako je i naš bazar u duhu predstojećeg praznika. Pored uskršnjih dekoracija imamo i balone, vaučere raznih frizerskih i kozmetičkih salona, kao i vaučere za masažu. Danas se pridružilo još organizacija i privatnih preduzetnika za pomoć, upravo u vidu vaučera.
Da, danas su nam se još njih priključili. Ja evo ovom prilikom pozivam da svi oni koji žele mogu to da urade jer ćemo mi biti na trgu do petka. Da li ste se čuli sa Aleksandrom, Ogijevom mamom? Kako je trenutno Ogi? Oni su trenutno u Novom Sadu. Oni su trenutno, da, u Novom Sadu. Ogi tamo ima fizikalnu terapiju. Oni su oduševljeni, videli su slike, snimke i zaista su presrećni. Mi ih ovom prilikom puno pozdravljamo i kao što su deca juče rekla, šaljemo mu ljubav ovde sa trga iz Petrovca na Mlavi. U ime svih nas naziv je literalnog konkursa posvećenog nedavno preminulom pevaču Đorđu Balaševiću, koji je raspisan u biblioteci Srboljub Mitić, bit će otvoren do 11. maja tekuće godine. O konkursu i uslovima učešća na konkursu govorila je direktorka biblioteke Danijela Božičković-Radulović. Poštovani gledaci, nalazimo se u biblioteci Srboljub Mitić u Malom Crniću. Navikli smo da se ovde očekuju uvek lepi i prijatni događaji. Ono što mi znamo je da je u toku konkurs, tačnije literarni konkurs, koji se zove U ime svih nas, vezan je za našeg pevača koji je nedavno preminuo, Đorđa Balaševića, a ostalo što nas očekuje, ono što ne znamo, reći će nam direktorka Danijela Milanova Božičković-Radulović. Dobar dan, pozdrav svim gledaocima Braničeva. Pa da, trenutno je aktuelan konkurs, književni konkurs za pesmu i priču na temu Balaševića. Zapravo, inspiracija su neki njegovi stihovi, a tema je slobodna. Svaki učesnik konkursa koji ne mora a priori da bude ni pesnik, ni pisac, koji jednostavno ima neku dobru energiju, emociju prema pesmama Đorđa Balaševića, može da napiše neku svoju priču, neku sentencu iz života, na početku da stavi citat sa njegovim stihovima i bit će sigurno zastupljen u zborniku. Kako teče konkurs za sada? Da li ima prijavljenih radova? Što se tiče konkursa i što se tiče prijavljivanja, ovo je iznad svih naših nivoa. Ljudi jako lepo reaguju, imamo pesnike, pisce i one naravno koji vole Đorđa Balaševića, koji su napisali nešto svoje, inspirisano njime, iz čitave Srbije, iz nekih drugih zemalja, jako smo zadovoljni. Dobro je što još uvek ima vremena i divno je što ste danas došli da snimite prilog, zato što konkurs traje do 11. maja do ponoći. Tako da evo, pozivam sve zainteresovane i opet ponavljam, ne morate da budete ni pesnici, ni književnici, ni pisci, jednostavno, ako volite makar i jednu pesmu Đorđa Balaševića, uzmite neki stih, citirajte na početku, napišite neku svoju pesmu ili priču i pošaljite na konkurs. Pretpostavljam da nas je korona, sve nas, pa naravno i vas ovde, omela u mnogim aktivnostima koje ste planirali da uradite. Jeste, jeste. I bilo bi zaista licemerno da kažem mi funkcionišemo bez problema. Jednostavno, čitav svet je u problemu i mi jesmo u svojevrsnom ratu. Samo što nam je neprijatelj, nažalost, nevidljiv, ali veoma životno opasan. Ono što mi kao biblioteka i kao ustanova u kulturi, koja predstavlja jednu opštinu iz te neke sfere, činimo je da ne smemo da dozvolimo da se naši čitaoci, korisnici i u jednom trenutku osete zapostavljeno. Zaista je stvarnost više nego surova trenutno i nema tih okupljanja. Nama su mnogo značile zbog komunikacije, zbog razmene pozitivne energije, ta pesnička druženja, susreti pisaca i uopšte susreti ljudi u ovom prostoru, u biblioteci i van biblioteke. Međutim, evo već više od godinu dana toga nema, ali se trudimo svim silama da ostanemo u kontaktu i spremamo se za, nadam se, uskoro jednu normalnu situaciju gde ćemo opet da budemo, da se gledamo oči u oči, da razmenjujemo tu energiju, a do tada biblioteka je aktivna na društvenim mrežama, na Facebook stranicama, na Instagramu, na zvaničnom sajtu biblioteke i mi stalno pratimo naše korisnike i naravno oni prate nas. Da li je povećano članstvo biblioteke? Jeste, jeste. Često kažem, jer ljudi to možda i ne znaju, neki znaju, ali evo, kao informacija, jer mi jesmo informacioni centar između ostalog, da korisnik biblioteke nije samo ono
ljudsko biće koje uđe u biblioteku, uzme knjigu, vrati, izađe napolje. Korisnik biblioteke je onaj ko lajka našu stranicu, ko šeruje nešto. 21. vek je, mi pratimo aktuelnosti 21. veka. Naravno, sada je situacija zbog korone upravo takva i usmerena baš na takav način komunikacije, ali i kada bude dozvoljeno okupljanje, opet ćemo da nastavimo i sa ovim vidom komunikacije. Nadamo se da će uskoro korona proći pa da ćemo moći lepo i fino da se družimo kao što smo i ranije. Pa hoćemo sigurno i mi se nadamo i činimo sve da sutradan naši čitaoci, naši pesnici, poštovaoci lepe izgovorene i napisane reči, kada dođu ovde budu zadovoljni i ono što smo uradili u biblioteci, svako ko je došao i video, i evo ja ovom prilikom opet pozivam, naša vrata su zaista uvek otvorena jer nismo, ne zovemo se džabe narodna biblioteka, mi smo tu za narod, a ne zbog nas, ali mi smo u prethodnom periodu puno toga uradili, proširili smo biblioteku za 100 kvadrata, promenili neke podove, neke police, napravili galerijski prostor, napravili odeljenje za decu, uveli smo centralno grejanje u biblioteku i ono što smo uradili, rekla bih, krajem prošle godine, a zapravo posljednjeg dana prošle godine, završili smo 31. decembra negde popodne pred Novu godinu, to je termoizolacija biblioteke, nova fasada, tako da je biblioteka u novom ruhu. Mi se pripremamo za jednu normalnu i lepu situaciju i dalje širenje energije. Pogledajmo vesti iz sporta. Vladislav Rosić nije više trener petrovačkog superligaša Sloge 33. U izjavi za našu televiziju Rosić je izjavio da je glavni razlog što se povlači što ga jedna grupa igrača bojkotuje, što se najbolje videlo u porazu od ekipe Gruže prethodnog vikenda. Na sutrašnjoj utakmici vanrednog kola u Novom Pazaru protiv Jošanice ekipu će voditi njegov pomoćnik Braniša Filipović. A sada vreme je za vreme. Pratite vremensku prognozu televizije Braničevo. Vreme koje mnogima ne ide na ruku očekuje nas i narednih dana. U sredu 28. aprila očekuje nas sveže, oblačno i kišovito vreme, povremeno sa pljuskovima. Dnevna temperatura kreteće se u intervalu od 9 do 14 stepeni. Obucite se toplo i neka vam kišobran do daljnjeg bude obavezan rekvizit. Bila je ovo vremenska prognoza. Hvala vam na pažnji. Pogledajmo još jednom vesti dana. Uz preduzete mere za sprečavanje daljeg zagađenja reke Pek, trenutna ispravnost vode je zadovoljavajuća. Drugog dana humanitarnog bazara za Ogijeve prve korake podršku su pružile i maskote grada Požarevca. U toku je literarni konkurs biblioteke Srboljub Mitiću, Malom Crniću, posvećen nedavno preminulom pevaču Đorđu Balaševiću. Poštovani gledalci, pratili ste vesti televizije Braničevo. Hvala vam na pažnji, želimo vam prijatan ostatak dana.